izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Razgovaramo i sa glumcem Predragom Smiljkovićem, koji je bio dobar prijatelj Laneta Gutovića. Dobro jutro, da li se čujemo? Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste se uključili u naš program. Evo, negde za početak, ne znam da li ste u toku i da li ste ispratili celu ovu temu i priču, a ono što nas za početak interesuje, kada ste se poslednji put videli sa Lanetom i u kakvom je on stanju tada bio? S njim sam se video dan, dva, pred smrt, naravno. Mada i tada kada sam ga video, bio je maltene gotova priča. Hoću reći da imao sam drugara, mislim, Bidanović, doktor, je bio tada načelnik urgentne medicine i bio je naš prijatelj, Lanetov i moj. I onda je on mene pozvao, rekao je da je gotovo, ako želiš da ga vidiš, ajmo. I mi smo otišli. I tamo je bilo medicinsko osoblje, sad čujem da je to Mara Tešić, za koju sam takođe čuo da je divna osoba i da je negovala čak Patrijarha Pava do kraja života. I ona je tu slučajno bila. Mi smo se obukli u skafander, u što treba, i iz daljine sam čoveka, odnosno drugara mog video, i shvatio da je već prešao na onu stranu. Zvao sam Paju, ili ti Spasoja, sina, rekao sam mu, eto, video sam Paju, ne znam kako će biti, borimo se. Posle toga, kad je prošlo tih dan, dva, zvali su me i rekli su, želja nam je da ti nosiš sanduk, što sam učinio, naravno, počastvovan. I na toj sahrani sam shvatio i video da Lana ima još dvoje dece, dve ćerke. Ovu koja je sad aktuelna, Lepu, sam video jednom u Zvezdari teatar i pitao kolegu glumca, neću da ga imenujem, ko je ova lepotica, on je rekao, pa to je Lanetova ćerka. A mi smo tada snimali Belu lađu. I ja sam posle otišao kod Laneta u kuću i s njim sedeo tu neku noć. I ja kažem, Lane, svaka ti čast, pa imaš prelepu ćerku, nisam znao. On je ovako odmahnuo rukom i kaže, Pešo, tako me zvao. Nisam ih video godinama, ali sam ih obezbedio, znači ostavio stan. E sada, meni je glupo da se ja mešam ovu priču i da pričam te neke njihove intimne detalje. To je malo i bezobrazno. Ali moram da kažem, zato što znam Paju i Janka, koji su divni momci i dečaci. I pričao sam sa njima i oni će to da reše sudskim putem, naravno. Ali ta dva čoveka koja su ušla, koja su kao nepoznate, u stvari su bili gospodin Zarić i Puzić, a gospodin Zarić je čak kum Milici. Tako da nisu baš nepoznati. I znam kakva je okolnost u bolnici, jer sam sam bio pacijent na nekoj klinici, nije bitno. I ja sam biro ko može da mi dođe u posetu ko ne. A u tome hoću da kažem da Lane je bio već pod znakom pitanja i u satima se menjala situacija i stanje. Tako da verujem da nije hteo da mu neko dođe ili je hteo da mu baš neko dođe. I pošto sam znao čoveka, znam da je to baš tako bilo. Da, hoćete da kažete da ovi ljudi koji se navode kao nepoznati, da nisu nepoznati uopšte po vama, je li tako? Apsolutno nisu nepoznati, već je kažem jedan kum Milici. A oni su bili dan pre nas. Znači, dan pre nas su oni bili, gde je Lane to jeste rekao, i oni su tamo krenuli kod notara da zavedu datum, da dođu, in extremis, da dođu da se to posvedoči, međutim, on je posle sat, dva upao u komu. Eto, to je to. Hvala vam, gospodine Smiljkoviću. Hvala vam. Oni će to da reše, oni će to da reše sudski putem, i glupo je što sad ovako sve u medijima iznosimo, ali sam, eto, morao da kažem u Lanetovo ime i u ime
Spaso, odnosno Paja i Janka, kojih jako cenim i volim, jer su to čestiti momci, divni momci, i eto, neka to reše. Da, svakako za to postoje institucije i tim putem i treba da idu. Hvala vam puno na uključenju današnje. Kao što smo već rekli, dakle, Milica Gutović, najstarija ćerka glumca Laneta Gutovića, iznala je šokantne tvrdnje o poslednjim danima svog oca, kao i o nasledstvu, te je poručila da je prevarena. Čuli smo što kaže prijatelj Laneta Gutovića, a u nastavku ćemo čuti šta kaže zakon. Dobro jutro, želimo advokatici Ireni Stajić iz advokatske kancelarije Dobanovački Stajić. Dobro nam došli i dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Za početak, hajde da nam objasnite šta je to nasledno pravo i šta ono podrazumeva. Da, ovako, nasledno pravo jeste grana imovinskog prava koja se bavi imovinsko-pravnim posljedicama smrti. Kod nas postoje dva načina nasljeđivanja. To je zakonsko nasljeđivanje i nasljeđivanje po osnovu zaveštanja, odnosno testamenta. Zakonsko nasljeđivanje jeste nasljeđivanje kada ostavioca, odnosno pokojnika, nasljeđuju njegovi zakonski naslednici, a to su pre svega njegovi potomci, odnosno njegova deca ili usvojenici, njegovi roditelji, braća i sestre, bračni drug i ostali svi njihovi potomci. E sad, kaže, nasledno pravo, kao što ste rekli, hajde da ja još jednom ponovim, pošto mi pričate, a ja pokušavam da uhvatim i možda kapiram svaku treću reč. Predviđa da se nasleđuje po naslednim redovima i to tako da naslednici bližeg naslednog roda isključuju iz nasleđa naslednike daljeg naslednog roda. Da. Ajde da pričamo malo nekako u praksi i da bude jasni ljudi. Da mogu gledalci to da shvatim. Naprimer, govorit ću po primerima. Naprimer, ukoliko premine suprug, to jest ostavilac, i ima iza sebe suprugu i recimo dvoje dece. Ukoliko ima bračnog partnera i decu, oni iza njega po zakonu nasleđuju svi jednako. Znači da bi jednu trećinu dobila supruga, jednu trećinu jedno dete, drugu trećinu drugo dete. To je situacija, to je prvi nasledni red ukoliko iza ostavio se postoji bračni drug i deca. Ukoliko situacija, drugi nasljedni red, ukoliko postoji supružnik i roditelji, polovinu po zakonu nasljeđuje supružnik, a drugu polovinu njegovi roditelji, odnosno njihovi potomci, braći i sestre, zavisno da li neko živi ili nije. Ukoliko nema dece. Onda je to već drugi nasljedni red i tako onda se nastavlja dalje. A što se dešava ako neko uopšte nema naslednike? Ukoliko neko nema nikakve naslednike, a svoju imovinu ne raspodeli neki drugi način, testamentom ili nekim ugovorom, imovinu nasljeđuje Republika Srbija i ta imovina postaje državna imovina. Sad ste pomenuli testamenta. Možda je trebalo od testamenta i da krenemo, jer se posle i pozivamo na taj isti testament kada dođe do smrti. Šta je testament? Kakva vrsta testamenta postoji? Da li je on samo može da se napravi kod notara pismenim putem ili imamo i usmenu verziju testamenta? Ovako, testament je jednostrana, lična i uvek opoziva izjava volje. Uvek opoziva znači da vi uvek možete se predomislite. Možete sačiniti, nemate tačan broj testamenta koje možete da sačinite. Prema našem zakonu postoje više vrsta testamenta, 9 vrsta testamenta postoje. Naprimer, postoje svojeručni testament gde prosto ostavila svoju posljednju volju na jednom parčetu papira, kaže ja Petar Petrović, svoju imovinu koja se sastoji od njive, kuće, stane i tako dalje. Pri zdravoj svesti. Da, pri zdravoj svesti, to je jako bitno. Ostavljam svojoj ženi, ćerki, može nekom drugom licu, da to uopšte ne budu njegovi krvni srodnici, njegova deca. Koliko je validan taj dokument ručno pisan? Potpisan, da, validan jeste. Ako nije overen? Ne mora da bude overen, tako je. Bitno je da to bude njegov rukopis, njegova volja i da bude potpisan i poželjno da ima datum. Jer, na primjer, čovek može da kaže, stari neki čovek, može da kaže danas ostavljam kuću sinu, za 2 dana se predomisli pa ostavi ćerki. I onda bi se, uvek će se važiti taj drugi testament, odnosno posljednji koji je sastavljen, on poništava sve prethodne testamente. Ali neretko se dešava i da ti stariji ljudi potpisuju testament zajedno uz prisustvo psihijatra. Tako je, zato što jedan od uslova da bi testament bio punovažan jeste da je lice sposobno za rasuđivanje. Obično testament se, kako da kažem, daje onda kada lice već je
je u jako teškom zdravstvenom stanju ili hoće na taj način da što pre reši svoju imovinu, odnosno da tačno se zna ljudima kojima će ostaviti. I u tom slučaju je uvek poželjno da bude... Znači, to je neka preporuka. Tako je. I da uvek bude tu nalaz, da se uvek tu bude i nalaz veštaka, neuropsihijatra, da je to lice sposobno za rasuđivanje. Sada bih volela da napomenem da konkretno što se tiče ovog slučaja kod Laneta Gutovića, tu se radi o usmenom testamentu koji je takođe kod nas dozvoljen. To je takva vrsta testamenta koja se daje uz prisustvo tri punoletna svedoka. Ta tri svedoka mora da budu istovremeno tu prisutna, da lice koje ostavlja posljednju volju, znači njima to izgovori i da u roku od 30 dana ta lica odu kod beležnika ili sud i da kažu ono što je lice dalo na samrti, odnosno kakvu je posljednju volju to lice imalo. A kada se primenjuje taj vid usmenog testamenta? Uglavnom, taj vid se primenjuje onda kada ne može da se redovno da testament, kada neko ne može svoje ručno da da fizički, kada ne može da se da sudski ili javnobeležnički testament, nego kada to bude neka vanredna okolnost. Što se dešava konkretno u ovakvim situacijama? Recimo, postoji pisani testament kojim je jednoj strani porodice ostavljeno sve, druga strana porodice se osjeća oštećeno i završava se na sud. Pokreće se postupak, tako je. Znači, ta strana koja smatra da je oštećena uvek može da pozove taj testament i da se pokrene postupak, da se utvrdi da li je njegova slobodna volja bila, šta je sve uticalo, jer je jako bitno da ta volja bude slobodna, bezuslovna, da nije data pod pretnjom, prinudom, u strahu itd. Koliko je to lako ili teško dokazivo na sudu? Opet zavisi od slučaja do slučaja. Nekad to bude vrlo lako dokazivo ukoliko postoji neki nalaz veštaka, a ukoliko toga nema, onda se to jako teško dokazuje. A koliko mogu da traju ti procesi? Kod nas se to nikad ne zna. Znači, postupak možda traje od godinu do 3, 4, 5 godina, jer uvek postoji drugostepeni sud, odnosno pravo na žalbu, i to zna da potraje baš dugo. Jer znam iz okruženja, ja nisam imala takve situacije, ali iz okruženja ljudi kažu, joj, pa to sad kad uđemo u ovaj proces, pa kako će se to dokazati, pa da li će, pa ko je sve uključen, kakva je procedura? Nažalost je tako da prosto se prvo podnosi, dakle, tužba nadležnom sudu. To je obično sud gde se nalazi nepokretnost ukoliko se radi o imovini koja se nasleđuje, o nepokretnoj imovini koja se nasleđuje. Onda se tuženima dostaje ta tužba na odgovor. U roku 30 dana oni imaju prava da odgovore na tu tužbu. Zakazuje se pripremno ročište gde se predlažu dokazi svi koji će biti izvedeni. Saslušanje stranaka, nekad neka stranka ne može da dođe pa se to odloži. Tako da je to proces koji ipak iziskuje određeno vreme. Hajde, pre nego što se dotaknemo teme ostavinske rasprave, da pomenemo još koji su mogući metodi ostavljanja imovine, poput ugovora o poklonu, doživotnog izdržavanja. Ugovor o raspodeli imovine za života, ugovor o poklonu, ugovor o doživotnom izdržavanju, to su nekako najčešći ugovori. Mi uvek preporučujemo najčešće ugovor o doživotnom izdržavanju, jer je to ugovor koji je najteže oboriti, kako bi sad da nas gledaoci... Žargonski rečeno. Tako je, tako je. Ugovor o poklonu je takav ugovor da može vrlo lako da se obori. A zašto? Zato što je dovoljno da poklonoprimac, odnosno lice koje prima tu nepokretnost ili neku vrednu pokretnu stvar, možda bude nezahvalno i da iz te nezahvalnosti to bude razlog da se taj ugovor poništi. Znači, poklonodavac može da opozove taj ugovor. Tako je. A što se tiče naslednika? Naslednici isto mogu da kažu da je, na primjer, poklonoprimac bio grub, da je zanemarivao, da nije poštovao dovoljno poklonodavca i to je vrlo lako na sudu. Ili da, na primjer, poklon se daje iz nekog motiva, iz neke pobude i da tog motiva i pobude umeđu vremenu nestane. Onda mi nemamo osnov koji nam drži taj ugovor. Ne postoji onda više osnov da bi mi mogli da nastavimo da održimo taj ugovor na snazi. Rizik kako god da okrenete. Tako je, tako je, tako je. Ja lično ne volim taj ugovor o poklonu i nikad ga ne preporučujem klijentima. Da, ni meni se iskreno nikad ne preporučujem. Uvek kada se priča o tome, ja kažem, ja samo to molim. Ugovor o doživotnom izdržavanju je skroz jedan ugovor koji štiti i jednu i drugu stranu, zato što postoji obaveza i sa jedne i sa druge strane. Znači, jedno lice daje nepokretnu, to najčešće budu nepokretnosti, a ovo drugo lice ima obavezu da to lice izdržava, da se brine o tom licu, da kupuje lekove, da vodi kod lekara, da
snadbeva namirnicama i tako dalje. Tako da i s jedne i s druge strane postoje neka davanja i obaveze. Tako je. Ljuba je malo čas i pomenuo ostavinsku raspravu. Kako teče ta procedura? Da, ostavinska rasprava se pokreće nakon smrti lica, kada se izda smrtovnica. Sada ostavinsku raspravu vode javni beležnici, te je postupak mnogo brži, lakši i bolji. Ranije su... Da li jeftiniji? Nije jeftiniji. Nije jeftiniji, ali je zaista brže i lakše da se ta imovina raspravi i da se što pre dođe do tog nasljeđene imovine. No, opično traju jedna ostavinska rasprava, eventualno dve ukoliko nešto bude sporno. Ostavičevu imovinu čine nepokretne stvari, prilože se dokaze o njegovim pokretnim stvarima, automobili, traktori, motokultivatori itd. Neke vredne stvari ukoliko ima neke umjetnine, slike, sav novac na računima koje posjeduje, penzija. Znači sve to ulazi u tu jednu ostavinsku masu i onda se ona raspoređuje zakonskim nasljednicima. Mnogo vam hvala što ste nam raščivijali ove neke kompleksne stvari. Tako jeste, hvala. Ja ne znam, ali s ove strane kao naslednik, da gledam, ja bih rekla, malo slobodno se delite, uzmite sve meni, ne treba ništa. Ove procedure su mi uvek malo onako komplikovane. Robusne. Mnogo vam hvala. Hvala puno. Hvala vam.